U Zatrusi su se sinoć odigrale nominacije. Zadrugari su nominovali Zvezdana Slavnića za izbacivanje, dok je publika nominovala Tamaru Čosić i Uršu Škofić. Ove dve zadrugarke su rano jutros pričale ispred sobe za rehabilitaciju. Iskreno volio bih da obe odemo, rekla je Tamara. I ja, meni je samo krivo zbog nekih ljudi, ali dva dana i zaboravit ću, dodala je Urša. Ja sam se dogovorila sa Urošem i Aleksandrom, čekam ih da izađu, dodala je Čošićeva.